Ovaj pijačni četvrtak u Staroj Pazovi, iako kišovit, ipak je privukao mnogo kupaca. U poslednje vreme svedoci smo poskupljenja određenih namirnica, pa samim tim ni na pijaci nije mnogo drugačija slika nego u marketima. Skoro sve je poskupelo za 10% do 30%, sve je manje kesa u rukama sugrađana, a o potrebama više niko i ne priča. Bilo je jeftinije, evo sad možeš biti sad jaja 17 dinara, bok te, pa ko to da kupi? Kakve su cene? Svako jake. Je li skupo? Jest, bogam skupo. Je li to utiče na količinu kupovine? Naravno, kako ne bi uticalo, sve upola. Kažete kakve su cene? Skupo. Sve. Cene voća uglavnom su slične kao u prodavnicama i nisu se drastično menjale. Salate i povrće poskupeli su od 20 do 50 dinara, suhomesnate i mlečne proizvode zbog održavanja stoke takođe nije obišlo poskupljenje. Pretežno po prodavnicama više su otišle cene nego na pijaci. Znači nešto malo možda za neki 10 dinara ako je otišla salata gore ili spanać. Digli smo neki 50 dinara na osnovu. Na osnovu ranije cena, sad je 500 dinara kilogram i kriške i sitnog 500 dinara. Jel se žale ljudi? Pa šta da se žale, ne žele se, nego manje se uzima. Mi smo podigli cenu mleka pre jedno 3 meseca na 100 dinara, ali to sad znači ja 2 godine sam da diram. Koliko je bilo prošle godine? Pa bila je 80, sad je 100 dinara, litra mleka. S obzirom na to da je sledeće nedelje katolički Uskrs, domaća jaja su prva stavka na svačijem spisku, međutim ove godine se uzimaju znatno manje količine. Gušćija jaja koštaju 120, a pred sam Uskrs dostižu i 200 dinara. Cena se jaja kreće od 14, 15 do 25 dinara. Znači, a prošle godine? Pa prošle godine je mnogo bilo manje. Neki se vode parolom da zdrava hrana nema cenu, dok drugi polako smanjuju svoje budžete kada je kupovina na pijaci u pitanju.